prsluk, motherfucker, gen. Novi zavet, prsluk. Novi zavet, rock'n'roll. Kraj srca, prsluk, gen. Stay safe. Ma dobro večer, dobrodošli. 705. izdanje vaše i naše omiljene emisije Prsluk Motherfuck Again. Gledamo se na svim meridijanima u celome svetu. To znači da mnogo pišete i da ste vrlo aktuelni, a i mi se trudimo da budemo aktuelni zahvaljujući vama. Zašto? Zato što pre svega postojimo zbog vas i odgovaramo na mnoga vaša pitanja. E-mail znate, prsluk@gmail.com. Ono što je interesantno, biramo i lepe dame za predstojeće izbore za mis Karlovačkih bisera, pa ne znam, izbore za mis Leta i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, javljajte se na naš sajt, postavljajte pitanja, tražite muzičke želje. Ono što je obeležilo ovu nedelju, to je sigurno Grand Festival, za koji mnoge kolege, pre svega novinari, kažu da je jedan od najboljih festivala. Ono što ja mogu zasigurno da kažem, da ima mnogo hitova i da sam ja večeras se potrudio da specijalno za vas dovedem par izvođača koji su po meni imali ovako i po ekipi Prstuka. Naravno, tamo svi kad su glasali, rekli su naša ekipa je glasala, tako i ja kažem, moja ekipa je izabrala tri po njima ovako najlepše pesme. Što se tiče lepote, mi tu ne zaostajemo. Sa moje desne strane, Zederica, lepa, simpatična, šarmantna, nada se kreativna, pogleda je 063-808-1808. Kraj nje, Trezorica, Jovanka, Zmija, bez kože, u koži krokodila, naravno, i njeni predivni kokteli. A sa moje leve strane, nikom iz Niš, naravno, osvetlo je obraz u Americi jer je ajvar proglašen za tradicionalno jelo. Ovde večeras imam u gostima jednu južnjakinju koja će da konzumira ajvar i reći naravno šta, gde, kako i koliko. Naravno, Maska, Renta Car, najbolji na svetu, Maska Group, Ceca, što je vole deca, da. Ceca što je vole deca, baš mi se to sviđa. Naravno, što se tiče lepih stvari, lepih dešavanja, naravno, pre svega moramo istaći naše prijatelje u Sremskoj Mitrovici, čoveka koga je lakše doći do predsjednika Busha nego do njega. Dakle, Dime, diskoteka Nox, ekipa koja ove nedelje u petak 22.8. svira Dejan Matić, dakle, brzo na Dejana Matića, a 23. je slobodan ulaz i stage band, naravno, ekipa Prska i sve naše lepe devojke u publici idu tamo. Za moje izgledi dalje, neprikosnoveni outlet Five, a za naočare Look and Look iz Novog Sada. Ajmo mi na muziku za večeras. Jedna jedinstvena i neprikosnovena Ana Kokić i numera Ake, odjednom, je tako, specijalno za Miloša iz Maske, čovjeka koji brani za Obilić i onako, malo je zaljubljen u Anu, ali nema veze, idemo odjednom samo za Miloša, je. Ma bravo, dakle, Ana Kokić, grand produkcija i odličan numer odjednom. Rekli smo da sledimo i da se pravi Big Blue specijalni katalog za ovu godinu. Dakle, putujte isključivo sa Big Blue-om. Zašto Egipat, Turska i te predivne evropske zemlje su vam na dlanu zahvaljujući Big Blue. Šta da kažem, mnogo toga piše po dnevnim i ja vidim moju Sabinu na nasljednoj stranici Tuning Stylinga. Dakle, kogod dođe u Prsluk, vrlo brzo postane zvezda, tako da ne sumnjam da će ove Zederice uskoro se pojaviti u nekom filmu, u nekom spotu. Samo nemojte ko Severina, ljubim vas. To nije za moju emisiju, ja sam jedno patrijarhalno dete, vaspitano, tako. Look and Look, Novi Sad, ekskluzivni uvoznik za mnoge modele, 200 i 300 i 500 i 600 modela najboljih naočara. Dakle, specijalno nosim njihove modele, a to znači da i čitamo najbolje novine. Dakle, na latinici dnevni lik koji je jako čitan, naravno gazeta, pokreće onu akciju, vi možete i preko Prsluka dobijate neki film, ali pre svega ako svaki drugi dan dobijate ekskluzivne filmove, naravno ovu srednju stranu udaređuje moja velika prijateljica
Veca Pandurka, tako da jedan veliki aplauz za nju, molim vas. Veca Pandurka inače je poručila da je Grand Festival bio odličan, a nešto je Jero Ajdenić prozivao u prošloj emisiji, tako da ćemo je pozvati da se pravda, a sad kad je pravda već kod pravde, onda pravda je najčitaniji dnevni list na ćirilici. Što se tiče ćirilice, to što se tiče latinice, ovo, još jednom vas pozivam u diskoteku Nox, a za početak emisije, za onu publiku koja voli Džibonija, Posoljeni zrak i Razlivena tinta, Ceco, specijalno za tebe i za ekipu Maske, dakle, numera Posoljeni zrak i Razlivena tinta i onda idemo sa gostima. Dakle, posvećujemo emisiju Grand Festivalu, gosti, hitoidne pesme, diskoteka Nox vas čeka u punom ritmu i punom sastavu. 22.8. odnosno, gde ja odavljam august mjesec, 22. februar, Dejan Matić, 23. februar, stage band, ulaz slobodan, totalno ludilo. Idemo, Posoljeni zrak i Razlivena tinta. Bravo, dakle, Nikom iz Niša, ovo je Lepotica iz Maske. Molim vas, Nikom iz Niša postao hit, zahvaljujući Ajvaru u celom svetu, a pored Ajvara, ja moram da kažem, zamrznuti proizvodi, moj drug, brat i prijatelj, ima nešto što se zove the best of, a the best of, znači žene, ne morate praviti ni zimnicu, ni letnicu, marmelade, mešana salata itd. itd. Vreme je za gosta. Kad smo već kod Grand Festivala, žena koja je parila i žalila na Grand Festivalu, i davala tako desetke, osmice, sedmice, šestice, petice, a boga mi i kečeve. Veca Pandurka, aplauz za nju, molim vas, veliki! Što Pandurka? Veca! Ljubim! Pa svi te zovu Veca. Pa što Veca? Niko me ne zna, samo me ti zoveš Veca Pandurka i stalno se bunim, ali ti ništa. Pa dobro, kažu da si stroga kao... To nije tačno. To nije tačno. Veca... Pa ja sam stroga, znaš me 10 godina. Pa ja znam da si bila stroga na festivalu, davala yes, si boga mi... Yes. Nisam vedrila i oblačila, to nije tačno, ali sam davala desetke, osmice, sedmice, šestice. Evo, tu su njih troje, oni su mi onako bili special. Čekaj, još ih nismo predstavili, to je da, tajna za publiku. Da, dobro, tajna, neću ni da kažem ko su. Evo, sa tvoje desne strane, čovjek koji je po meni imao veliki hit, a nije ušao u finale, a razlog je zašto nije ušao u finale, reći on sam. Aplauz veliki za čovjeka koji peva... A, Džani! Ma, bravo! Gde si, Džani, legendo? Čuo sam malo pre od ljudi nešto, po novinama si prozivao festival. Ja tamo rekao da je festival the best of. Vesna mi je dala dvojku, još neko je dala dvojku, možda bi učinu. Vesna ti je samo dvojku dala. Ona je poznata po dvojkama. I bivše mužu je dala, u stvari sadašnje mužu je dala dvojku, pa da, je sad bio mi bivši dečko, a sad mi je muž, da. Da. A zašto si mu dala dvojku svoje vreme? Pa da mi ne bi bio više dečko, nego da mi postane muž. Odlično. Znači, Džani, čula si. Era Ojdanić ima pravo izgleda. Džani je super. Ozbiljno, zašto si dala samo dvojku? Odlično je pevao. Pa zato što je bilo, zaista, ove godine, ja sam bila i prošle godine na festivalu, ove godine je zaista bilo sjajnih pesama. I nije fraza kada kažem da je razlika između jednog poena i 12 zaista bila mala, mala, mala. I u takvoj konkurenciji, eto, bile su neke pesme koje su mi se više dopale, ali evo javno kažem da je Džanijeva pesma bila odlična, već je slušam i sigurno sam da će biti hit. Kako ide Džanija, ajde molim te ono. Ja slobodan, ona neverna, dva, tri kratka pića mesto kremena. Ja slobodan. I pao sam, ja na lice to, brzo pao pa se razbio. Ma bravo! A kako ide ona pesma što su ti neki, ono, kako ide ona? Ona, baš... Ona nacionalna. Što si postao hit pod njoj. Ja stalno pijem i tugu krijem, tražim te, a ne znam gde. Ma bravo, Džani, ajmo aplauz. Da se zna da je tvoja. Sa desne strane, srebrna medalja, čovek legenda koja stoji. Legenda koja spava. Stojim nego sredim. Čije, aplauz, molim vas! Velika čast! Veki! Koliko sam visoko! Ja mislim da je ovo veliki comeback za tebe. Pa to mi je stalo, znaš, kao comeback. Ja nigde nisam ni otišao i... Ali ne, pesma je comeback velika. A dobro, što se tiče pesme, dugo ne ovako dobru pesmu. Mislim da te Slavkoni pogodio u srž. Jest. Ima sigurno jedno 10 godina da nisam ovakvu pesmu. Jednostavno, eto, potrefilo se i ja kažem... Rule me natero i ti kada odem na ovaj festival i eto, zvarno... Zahvaljujući njima... Pesma ovaj... Ne, ono što sam primetio ja, ovako kao neutralni gledalac i tvoj prijatelj, nikad odavno nisi pevao s toliko emocije. Bio si ti kod mene i ranije u emisiji, bio si prilično hladan. Ova te pesma malo dodirnula i mislim da će publika ono znati to da ceni i da pošta. Pa ne znaš ti kako je normalno biti pa poluditi. Aplauz za našeg brata Džeja! E sad! E, prije nego
nego što predstavim taj šlag, moram nešto da ti kažem. Šlag što se tiče njegovog comebacka, da. Dobro. Bila sam letos na moru i namenski sam sa prijateljem odlazila u lokale u koje je pevao Jay. Samo zahvaljujući prijateljima koji drže te lokale sam uspela da nađem mesto. Znači, gde god smo išli je bilo krcato, krcato, krcato i isto toliko ljudi je bilo napolju. Znači, o comebacku nema reči. Čovjek, a evo i sad je krcato kod nas u publici. Jeste, pa zato što znaju da će Jay biti gost i tvoj šlagić. A moj šlagić na torti je privukao mnoge muškarce ovde. Za nju kažu, ja se prošle godine najavio kao srpska Severina. Ne znajući da li ima snimak ili nema, ali... Ne obrazloži ljudima zašto. Pa zato što si ovako zgodna. Bez snimka. Ma bez snimka se podrazumeva da si srp... Aplauz za Indi, molim vas. Indi, ne mogu, ja nisam provokativna emisija, ali moram da te pitam šta se ovo dogodi na Grand Festivalu. Dobro večer svim gledocima, tvojim gostima. Odlična ti je pesma, to bla bla bla. Hvala mi, posle godinu dana. Dobro, zaslužila si, pesma odlična, nisi ušla u finale, ali pesma je ono... Jeste, i Bato Bre, prošle godine bila koja, 14. pa... Da, nego šta ti je trebalo ovo? Šta je bilo to? Aj na brzinu da to raščistimo pa da idemo u emisiju. Inače, lepo tebe što si nas pozna, spojio sve ove goste. Lepo, ti ga meni za... Jani, Vesna, moja drugarica, prijateljica. Ja ti se sviđu njihove pesme? Jako, dobro. Jako. Ja sam bila, Jay bio moj favorit, tako da... Dobro, šlag zna da i zagorča ponekad, ali ja ipak da te pitam šta je bilo ovo? Paparazzo. Da me pitaš šta? Da te pitam, zašto ste se potukli ti? Koji je to ritam, bre? Hoće te pitati koji je to ritam? Koji je to ritam? Ne, stvarno, je li to neka novinarska... ono, pod navodnim znacima patka ili ste se stvarno vas dve počupali, onako kao što pišu na ovim? Sa kime? Sa Minom Kostić. Sa dotičnom gospođom ili gospođicom, ne znam, stvarno nemam nikakvih kontakta, a stvarno, eto, možemo da iz priloženog prikažemo... Dobro. Imam ja i snimku sa YouTube-a, ali da divlje, ne počnemo sada. Divlje napade tu sa strane koleginice, ali dobro, ja to sve razumem. Verovatno. Ti si stajala skrštenih ruku. Ja sam to sve... I pustila si da te bije. Ja sam to sve muški podnela, ali tako. Tako da ne bih mogla da komentarišem o tome. Samo da mi je... Samo ću jedan komentar dati da mi je samo žao što se to dogodilo u mojoj grandovoj, kažem, kući gde sam ja stvarno dobila... Odlične uslove. Tako je, izašli su mi u susret i samo mi je žao što se to tamo dogodilo, što se i uopšte dogodilo. Naravno. I... Neće se ponoviti. Ostajem pri tome da se neće ponoviti i da mi više ako ne ove godine, nikada neće pretući. To! Aplauz za Indiju, a sad, dragi moji prskoci! Sada treniram i neće moći. Znaš šta je to? To je isto ko kad mi zagledimo u muri i kaže, Dželjeće, kradeš nikad više, kojem tamo posla, nikad više. A nije, sve je dozvoljeno u žaru borbe, kako su boleri... Naravno, naravno. To je žar borbe. Pukne ti film u trenutku i to nije se dogodi. Nije nam stavila da namestim drugoj frizuru. Znam, naravno. Bila sam očevidac. Naravno. Yes. Veco, jel ti imaš komentar na to? Ti si dala komentar u gazeti onako popriličan. Kritikovala si jednu i drugu. Kritikovala sam jednu i drugu. Indi je moja drugarica, ali smatram da su obe javne ličnosti, pre svega dame. Ali dobro, mi smo ljudi, jesi pa eto, dešava se emocije. Jesi se potukla nekad zbog toga, nisam, što ne znači da neću. Znači da nije frajer. A ovdje se ne radi o tome da smo se pobile ili da je izbio incident zbog nekog muškarca, već zbog nekih tako neraščićenih računa. A nije zbog tiki? Zbog muškarca nije. Sandro, dešava se, ljudi smo. Džani, jesi ti pobio zbog žene? Nisam. Ja nesrećan, a ti nevoljna. Dakle, dragi moji prskoci. On je već naučio pesmu. Pa naravno, hit je. Bravo. Slušamo, veliki hit u najavi. Pesma. Jack ili Mr. Kaj. Evo ga, legendarni Tika je stigao. Pogledaj ti tog čoveka. Ti stalno spominješ tu Tiku, nikad ga pozoveš sa nama ovdje. Pa ja sam ga zvao, on je tu stalno kod mene, ali neću pa da se nisam, slika. Nisam. On je čovjek iz Senke. Jay, numera se zove Imao... Imati, pa nemati. Dobru ženu, peva nam Jay. A, drugo mjesto Grandovog festivala, veliki hit u najavi. Dakle, ljudi, aplauz. Naravno, pre Jaya, samo da kažem da imamo naše specijalne astrologe koji u prstuku, naravno, i vama mogu omogućiti da za vrlo kratko vreme, evo ovdje u uglu stoje brojevi, saznate sve o vama, o budućnosti, o novcu, o ljubavi itd. itd. Ali ovo su stvarno učeni na najstarijim učenjem kinesko, japansko, englesko, nebitno, u stvari astrologija u tričine. Idemo, je! Yeah. Aplauz, Jay! Ma bravo! 063-808-1808. ZDR auto sigurnosni sistem da vaš auto ne bude otet i tako dalje i tako dalje. Evo i Jay je stavio na njegovom Audi A66/3 ZDR. Naravno, htio sam da kažem da Jay, naravno kao i ja i Tika koristimo Megasan.
pre nego što odemo na putovanje, tako Džek. I ti koristiš Megasan? Pa ne. I to Maksima Gorkog baš tu. 82, 3, 4, 4, 0-4, 0-3, naravno. Džeki, kako se tebi sviđaju pesme koleginice Indi i kolege koji vas je naspio malo pre do suza? Jesi imao neke svoje favorite na festivalu? Pa jesam, ja ću iskreno da kažem da sam stavio, znaš, imamo tri kolege, nas troje, koje za mene bio favorit. Ja sam stavio Acu Lukasa, Ljubu Ališića i malog Stevu. Steva mi je nekako, ja ne znam zašto mu nisu dali nagradu za styling, s Uniša Širićem i ono Delcijom. I Vesela pesmica i sve je bilo kako treba. Sad, žiri je bio tu, znaš, ne odlučujem ja. Veco. Što se tiče Indine. Kolega, oni su u backstage-u imali, dobili su papiriće da glasaju ko će od njih, prvo troje, i poslednji kolega je Jay. Pobjednih festivala. A da, kolege, to sam pročitao u novinama, glasali su većinom za mene. Indi, za koga si glasao? Kažem, favorit je bio Jay. Aki ima dobru pesmu. Za njenu pesmu sam rekao, ne veze, neka i 15. i 16. nije bitno, 12. Neka i zadnja, ali... Ali će biti hit, pretpostavljam kao Batman, sigurno. Džanijeva pesma... Ja ne vera. Evo, garantujem, mi pevači tezgarimo, naravno, i kod nas i u inostranstvu. Njegova pesma će proći na zapadu. Fantastično. Garantujem, da, 100%. Džani? Da, da preživim. Sad šalu na stranu, zašto si ti po nekim časopisima, sad ne znam tačno kojim, u svetu nema nikakve tvoje izjave, a svet je najčitaniji tabloid, to jesi znao? Zašto si dao izjavu da nije bilo sve kako treba? Pa po meni nije bilo. Zašto? Zato. Ne, ozbiljno te pitam. Evo, Veca je direktan učesnik festivala. Ne treba se razgledati, ali ja recimo, što mene tiče, prvi Jay, drugi Ljuba Aličić, znači koji ima stvarno vrhunsku pesmu po meni. I dobro otpeo, ja ne znam, majkim, ja sam njega baš... Kraj sveta. I Indi imala mrak pesmu. Znači, nema veze što Indi tu... Dobro, zašto ti rekao da nije... Pa nije, po mom ukusu i zdravo. Pa ne sviđamo se prosto koja koja. A dobro, pazi, nije ni po mom ukusu mnogo slova, ali ne kažem da je namešteno. Znaš što mi je bilo krivo kad je prvi put krenulo to? Znači, što je jedini iz Zvezde Granda nije upao Nemanja Nikolić. Teo sam petiću da napišem. Što? Pa samo on nije prošao iz Zvezde Granda. Nije ni Cobe. Nije ni Cobe. Pa dobro, isti kraj, to je ista familija. Pa greo. Jedan mu je odlična pesma. Pa dobro, 32 nisu dobro. Cobe isto ima odličnu pesmu po meni. Skandala na festivalu, da li je bilo ti se to... Meni je posao da nadgledam sve i da se tako mešam ljudima u život. Nekom prija, nekom ne prija, ali... Meni ne prija, ali dobro. Pa šta ću ti, Sandro, javna se ličnost, vodi računa, ne čačkaj nos na javnom mestu, budi pristojan i ja te neću dirati. Pa ja baš čačkam nos na javnom mestu. Pa ne, nego kažem, navodim te kao primer, pošto si domaćin. Ne, zaista, bilo je sjajno, sjajno, sjajno sve organizovano. Pa ja jutro čitam u gazeti da je bilo nekih, ono... Zakulisani kralji. Šta si pročitao? Pa pročitao sam Dara se ljuti, ne znam. Dara se ljutila, ustala je, napustila je glasanje, na sred glasanja je otišla zato što je bila nezadovoljna što je u tom trenutku Lukas krenuo da vodi za njom Jay. Ona se naljutila, devojka. Pa ima pravo da se ljuti, pobogu, ona misli da je njena pesma najlepša. Pa dobro, to je normalno. Svako ima pravo, pa naravno. Jedino što nije kolegijalno, što je mogu... Nije kolegijalno, jest. Da, mogu da kažem. Ipak, ja znam Daru. Ono, kad je počinjela još pila klinka, recimo, isto nemam protiv nikog ništa, ne da ukraden isto. Znaš, prođe pored tebe ko pored turskog groblja, što ono, soprošte, ne da povredim nekoga, ali tako se kaže. Pa nisu ti čestitale ili? Pa ne mora da mi čestitale, ono... Je li ti čestitale Esma, Džeki? Ja kako ne? Ona je za mene najbolja. Jel prođu, pored ja i Aca ovako stali, pošto smo već otišli gore, Aca me prvi zvao, Jay, dođi, pošto smo žurili da iz tog backstage-a gde smo primili te nagrade, da odemo... Na glavnu scenu. Glavnu scenu. Znaš, ono, vidim Dara prođe ovako, pored mene je prošla Neda, i to ono, barem da kaže bravo, ili nešto čestitam, bilo šta, znaš, ja bi to uradio, mislim. Naravno. Pa znaš Sandro, svako misli da je njegova pesma najbolj, svako misli za svoju pesmu da je najbolj. Ali ako nisi sposoban da podneseš poraz, nemoj da se prijavljaš na festivalu, tako? Možda ti bude krivo kao on, ali on je sigurno čestitao Jay-u. Sigurno. Kako? Pa naravno, pa eto. Pa dobro, Džani je jedan gospodin čovjek, to je poznat koji mnogi su se ovrebali od njega, ali dobro. Ja smatram Daru i Nedu, stvarno Neda je jedan
starija koleginica, ne sad nešto da je ovo govor tamo posla, ona je jedan veliki umetnik i godinama... I veliki je Jack. Zvezda, jest. Sad, što kaže ona možda u toj ljutnji ili šta znam. Ipak smo mi, ja i ona smo, ono, super smo, kolege, baš smo dobri, ne znam zašto. I na kraju krajeva nema ono što da se ljuti na Jaya, nego treba da se ljuti na žiri, na publiku, koja je glasala za tebe ili nije glasala. A tak? Žiri tek sledi, lako se... Ozbiljno. Šta znači to, Džani, taj pokret rukom? Šta znači to, nećeš da ih biješ, valjda? Ozbiljno, koga? Na koga si? Nemo javno sad da pričam. Redno. Dobro, da, redno, kaži javno. Pa nema javno, redno. Veca, dobro, Veca je bar dva dala. Ona ništa. Dobro je, dobro. Da, da, ona je dobro prošla. Aj, sizimo. Ko dao dva? Joj, majko, aplauz za ovo pošteno priznanje. Indi, kako se zvoje tvoja pesma i kako ono ide? Ja ne verna... Ne, to je Džanija. To je Džanija. Džanija, izvini, izvini. Nešto mi ta ušla u uši. Moje pesme kažu, barem dakle, publika i žiri i tako kolege, da je to nastavak Bate. Ja kad bi publika bre, znala koliko si ti lepo ovako napoješ. Hvala ti. I nije namenski, već slučajno tako ispalo. Pesma je to rađena 15 dana pred festival. Rađena, mislim, bilo, tako je tako sve ispalo da se na brzinu... Znaš, Džej, da sam ljubomora na tiku kad priđem ovako na bliziru. I on je na tebe sad. Dobro, znam, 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 neću više. E, i? I kažem ti, pesma je jako brzo urađena u tempu i... Bratarac, je... dakle... sve smeš, Džek. On ceo život se smeo. Dobro. Lako je vama se smete. Šta ste im stavili u koktele, molim vas? Je li neki, ono... Kirigari migule. Kirigari migule, sikvajmo još kirigari migule, molim vas. Neću, nemoj da. Slobodno, slobodno, pa nema alkohol, to je samo sokić. Aha. Ej, idi. Idi, pesma se zove? Nati Nane. Ljudi moji, obratite pažnje, ovo će biti veliki hit. Indi poručuje... Otko znaš? Nate, znam. Moja publika će ga tražiti. Mega San, Indi, na Tenane, uđite... Indi u Mega Sanu, da, na Tenane. Na Tenane i naravno nikom iz Niša, a i ptice na grani znaju, zamrznuto voće, povrće i tako dalje i tako dalje. Može brati do grešku. O, posle emisije Sokače, pa čovječ, ja sam domaćin čovjek, pa Durmitor, pa Anemona, pa naravno diskoteka Nox, u kojoj odlazimo za vikend. Jay je napravio totalni haos, ja sam čuo da je dobio u diskoteci Nox 5000 evra bakšiš. Sutra da je vraćao, ali žena nije htjela da uzme. Je li tako? Je li istina? Isti. Ko ti je dao toliko, majke ti, za bakšiš? Sek Aleksić. Eto, aplauz za Seku, veliki Jack. I sigurno to treba pozdraviti. Naravno, 23.2. slobodan ulaz, stage band, a sad slušamo Indi i hit u najavi Na Tenane. Vodite ljubav. A, bravo! A bre, čuti, odlična pesma. A bre, čuti, bato bre. Indi, od početka pevaš Abreću. Ja bih volao lično da ti gospodin Šljivić za ovu pesmu snimi spot, jer čovjek će te pogoditi maksimalno. Za Na Tenane. Na Tenane, da. I on će Na Tenane da uradi. To je hit kroz... Džek, šta kažeš za pesmu? Stvarno, sad kad smo čuli ovako... Pa malo pre rekao. Ja sam rekao... Pa ne, ali ja volim da Džeki kaže, on kad kaže to ima težinu, a... Aha. Pa što je bilo iza Batu, kažeš, bilo je 14. prošle godine. Pa 14 bodova, da. 14 bodova. Bio je hit, nema tu što. Ova pesma, vidjet ćete za eto, mjesec dana, bit će, što ja kažem, Kirigari Migule, a Bibi Bijene. Posle Grandovog festivala napravljena je velika žurka na Dorćolu. Jeste. Novine naravno pišu o tome. Kažu da su te uhvatili golog da šetaš po ulici na Dorćolu. Pa nije to prvi put. Pa ne, mislim, ne znam. To ništa nije novo. Boško te jurio po Dorćolu sa štakama, kaže daj da uhvatimo Džeja da ga vratimo. Ne, teo sam samo da skinem pantalone, da budem u gačicama, jer kad preskačem tramvajsku šinu, da me nuvoti struje, znaš. Znači, tako je bilo veselo, a? Stilo. Ja sam bio na dve, tri žurke koje si ti pevao i totalno ludilo. Znači, publika, ono, Jay, samo Jay. Naravno, čovjek je poznat u inostranstvu. Što smiješ, šta je vama smiješno? Pa zbog šine. Zbog šine, a dobro. A Jane to teško da smijat. To je jedna šina u pitanju, ako zamatiš oba dve gotusi. Znači, ali se neka dobro pilo. A vidi Boško, suze mu idio se. Dragi Prskovci, ovo je naravno Prskovci gen. Nastavljamo žurku iz Dormitora. Jay je tu.
Maradona, molim te, potrefi moju drugaricu Indi, pošto... Samo malo da kažem, za Indi se... mene su bar na sajtu napadali, zašto forsiraš Indi, zbog čega, znaš, ima ljubomornih ljudi. I naravno, ja sam rekao da sem što dobro izgleda i da je ovako nablizu vide kao ja, drugačije bi misli. Aha. A dobro i peva. Aha. Molim te, obrati pažnju. Maradona. Ajde. Ajde, pitanje na ovaj tekst. Evo, publika viče, kome Indi peva tu pesmu? Publici. Ma, pusti publici, ne možeš sa publikom da se greješ i da se smeješ. Pa, zbog čega se gleda ova emisija, nego da bi... se je obratila mojoj dragoj publici. Ma pusti ti, dragu publiku, imaš ti neko koga sad... Tebi kao voditelj koji me pozvao posle godinu dana. Dobro, prigovaraj ti. Posle festivala. Dobro. Koga si ti zvala na grejanje? To me interesuje. Grejanje? Da. Ne radim ja grejanje, pevam. Pevaš, dobro. Džani, kako ide onaj hit u najavi? Bravo, Džani! Pošto je Džani dao dobrotvorni prilog za decu emisije Prsluk Gen, daćemo im i dobrotvorni, mislim dao mi je reket za tenis, da ne shvatite nešto pogrešno. Zeder, 063-808-1808, molim te Džaniju da pokloniš jedan Zeder, a možeš i Zedericu da uzmeš ako hoćeš ti bire, pošto te žena 2-3 puta izbacila na snega, o tome ćemo posle. Naravno, diskoteka Nox. Zbog ne daj Božeta! Zbog ne daj Božeta, diskoteka Nox, Sremska Mitrovica, Max... Pa, to ćemo da pričamo kasnije. Poći go! I Šerpa, da su ona stara, dobra. Dobro, ajde, šta se desilo to? Žena ti izbacila na steg i prenosi s nešto. Ne, zašto i Zedere, poslije ćemo pa. Dobro, Zedere smo podelili, diskoteku Nox, najčitariji tabloid, naravno, svet, un, svetu, novi dečko, Seke Aleksić, Aca Lukas, naravno, pobedio na festivalu, Dušan Svilar sa dva lica, sa bubuljicama i bez bubuljica, Nikola Rokvić i Indi Mina Tučiću, te gde god te vidim. Ne, Indi je sa omiljenom koleginicom. Na... Dobro, ali piše Indi Tučiću te gde god te vidim. Dobro, to smo odnosno ovim. Mina. Mina je Janetova dobra prijateljica i moja, naravno. I ja poručujem, naravno, kao... Ne, ja sam ja mogu samo da kažem da za ovaj svet koji je izašao nisam dala nikakvu izjavu. Dobro. Dakle, da ne bude da se ono kao pravdam, ali tako je, nisu meni... A odakle ti onda to Mina Tučiću te gde god te vidim? Stvarno ne znam. Tako da mora stvarno da napomenem da sam bila onako u blagom šoku jer ja nisam dala nikakvu izjavu. Evo i Tika poručuje. Za skandal sam dala, ali za svet nisam. Ja nisam odavle. Zabranjeno pušenje i tikoni. Naravno, a posle toga idemo... Čekaj, pokaži mene, evo. Pa čekaj, pa tebe gledaju po... Ne bre, ovo je bre što... Aha, da su dobio... Evo ga, Džeki. Ne bre, to bre, ovo je što možda mi se prolepšio u pet ujutru, bre, ovo je iz Makedonije ovo. Ne znam šta na šta misliš, ja nisam vidio. Ima ovaj bucko, bre, dobro. Evo ga, evo ga. Aaaa, Džeki, ja muvaju muškarci. Pa naravno, bre. O, Džeki, jesi imao neka takve ono? Slušaj, lajk, otišlo dano na mesec je. Budi malo moderan je. Eto mi se mari naš Miko, vidi kako se smeje, gle. Vidio. Pa moj producent dobar s tim, Ake. Ake iz Leskovac, ali... Moj Makedonac u žiri došao. Abe Jay Shock je pravio me svega. Pravio, jesi ga zvao na žurku, nisi? Naravno, bez njega ništa ne bi bilo. Aplauz za Jaya, podržava sve što savremen moderan čovjek podržava. Moja ceca, što je vole deca, naravno Maska grupa sa leve strane. I nikom iz Niša, a specijalno ja svima ispunjavam želje, evo Ceco, evo Ceco. E, svima ispunjavam želje, pa vredno i meni jednu želju da ispunim. Hej kafano, neću više, drug mi nisi bila, rule te je davno žena ostavila. Ajmo, rule, aplauz za njega! Ma naravno! Ake, molim te, nemoj da padaš u bedak zbog ovog Makedonca, nego pripremi moj poklon za Džeja. Jane, ti ćeš da denga, denga, denga. Veco. Molim. Prošle nedelje doajen narodne muzike Era Ojdanić je izgovorio mnogo stvari za tebe. Da li to da ti pustim da vidiš ili si već gledala? Gledala sam, čula sam. Dobro. Obavestile su me kolege. Pa gospodine Era Ojdanića ne poznajem lično. Ne, ali zašto si dozvolila da na tvojoj naslovnoj strani bude Era Ojdanić sa njegovom raketom, a ispod premijer. Šta je to raketa, izvini? Pa tako je Era nazvao džamutku. Evo ovako, se Juga trebala zato što da zna što je džamutka. Ne znam, zato što je gospodin Era Ojdanić doajen naše muzike, ja zaista ne bih ovim putem sa njim razgovarala. Dobro. Jer njega poštujem, svaka čast i njegovim godinama. I ali naravno hitovima koju radim. Evo sad ću da objasnim. Naime, gospodin Era Ojdanić se na jednom dobrotvornom turniru, ili kako već zove, slikao za druge novine sa svojim polnim organom u rukama.
dnevne novine, neću ovog trenutka da ih imenujem, su tu fotografiju objavile. Kad znači, nisi ti prva? Ne. Kad su te fotografije izašle već u javnost, objavio ih je moj kolega iz drugih dnevnih novina, mi smo pozvali Rojdanića. Sve je bilo. Đani, zašto se smeješ? Đani pokazuje ovo, šta je, on sad ovo zna. Moje kolege, da završim, moje kolege iz gazete su pozvali Rojdanića, on je rekao nisam video o čemu se radi, otišao do kioska, pogledao te dnevne novine, rekao šta je već rekao, mi smo to sve objavili i naravno mi smo objavili njegovu izjavu pošto oni nisu imali. Da li je, samo te, da li je istina ovo što Đani aludira na malo? Pa ja stvarno. Da li ste da ste ga smanjivali, retuširali? Prvo, kad sam lakirao zbog toga. Prvo, to je više nego uvreda, to je više nego uvreda i to zaslužuje tužbu. Dobro. Photoshop se nikada ne radi, to je krivično delo. To je krivično delo i nikada se ne radi. I, ovaj, i za takvu klevetu se završava na sudu. Ljubite, brate. Za takvu klevetu se završava na sudu. Te će, što se toga tiče, i moji advokati pozvati gospodina Rojdanića. Znači, ti ćeš ipak da tužiš Rojdanića zbog... Naravno, zato što me, ja nisam javna ličnost, gospodin Rojdanić me javno uvredio u emisiji, ja njega nikada nisam javno uvredila, niti ću. Ja poštujem njegov rad i cenim sve što je uradio. On može otac da mi bude i... I zato te zove Veca Pandurk. Tako je. Ti si odmah dan, sudija, glava pada. Veco, ljubim te. E, znači niste ni retuširali Đanija kako pravi Sneška Belića u 3 ujutru? Ja Đanija nikad nisam videla da pravi Sneška Belića u 3 ujutru. Pa žena ga je izbacila iz kola. Đani, šta je bilo? Nije zbog Sneška Belića, nego Kiva donela šerpu, zbog falila mi kapa za Sneška. Ozbiljno ti pitaš, šta je bilo to? Sve novine su pisale da si obro bostan od žene. Pa treba, hoćeš da kažeš ili nećeš? Neću. Da... Nećeš? Či nas gledali. Pa znam da nas svi gledaju, zato i treba da kažeš. Nema se. Ajmo, molim te, da ja poklonim nešto Jackie-u. Pošto je on čovjek 5 godina nije objavio album, specijalno od Prstoka Gena, samo da znaš da čekaš mart mesec, to je za mjesec dana, da napunimo 18 godina. Molim vas, aplauz veliki za Jackie-ev poklon. Ajmo, Jane, kreni. Danga, da, danga, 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 da, danga, danga, da, danga, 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 da, danga, danga. Mladu damu, hoćemo da je stavimo u novi spot. Neće čika Jay ništa. Neće čika Jay ništa. Je li istina da od kad si se razveo si sklon mladim damama kako pišu novine? Ja samo pitam šta pišu novine. Premda mi Tika kaže da to nema veze s istinom. Pa to nije istina. Ozbiljno. Ja sam bio s mladim damama dok sam bio u braku. Ozbiljno, zato si se i razveo. Pa čio. Indi, ima li ljubav veze sa godinama? Ja sam jedini ne. Pevač koji javno kaže jeste varali ženu, kajem da. Šta sad? Evo i Đani je rekao javno da je varao ženu, pa je završio kao Sneško Belić. Ja sam samo 2-3 puta, neko ti, brat. Jednom ili jednom isto je. Ako ga primiš jednom to, ili 2-3 puta, to ne znači da si derpe, znaš. Tako je. A reci mi, ovaj, Indi, jesi ti za prevaru? Kako vrste? Kao evo, tako vrste ko što Dje. Ljubavne? Ljubavne, ljubavne. Ljubav. Pusti poslovne. Ne, nisi. Naravno. Nisi za to. Nisam ni za kakvu vrstu prevare. Ozbiljno? Naravno. Znači ti si verna ono do groba? Pa nisam ja to rekla, ali nisam za to, ne volim to. Što znači... Ljudi, ja da vam kažem, a to vi svi znamo i ovi gledalci, koliko ih ima, par miliona. Dobro. I ceo svet, naravno, putem satelita. Naravno. Možemo mi da se foliramo i treba se folirati da bi... To, Jay, to volim. Aplauz, podržite ovu priču, podržite. Ali... Ako se žena uda za nekog frajera i treba da bude s njim 40 godina i da kaže da nije sa strane ovaj čvak čvak,
Daj, nemoj da se lažemo, ljudi. Ili muškarac da nije sa druge strane čvak čvak. Neko mora da vara. Tako. To nekim sa srećom. To zna i Sandro. Ali bitno je, to bitno znam je da ja, se... ja sam se isto razvojio. Bitno je ovaj ko je sposobno drži brak i naravno ti znači kuću, decu. Pa zamisli 40 godina spavaš, ko je 40, ja više ne mogu da ga stavim, nego... Ovaj, dok si ovo mlad kao 20 godina sa ženom, jednom ženom, to je smešno. To je... Smešno. Veco, šta kažeš na ovo? Da smar sa rođenim bratom. Ja poštem stvarno. Ja se izvinjavam tebi ovako kao moje kolegnice što je Đani bio neozbiljno dok si ti pričala i vidim ne, da te... Ne, Đani uopšte nije bio neozbiljno, Đani je užasno šarmantar, simpatičan, tako da mi ništa ne smeta. A dobro, a zašto se povredila što je Rojder i što je Đani? Ne, ni, pa kako, zašto sam se povredila? Čovjek može da mi bude otac. Pričala o svojim seksualnim apetitima i željima, pa ne mogu stvarno, ja nikog... Ti izgledaš svetski zavljivac, ne, ali ja nikog, a meni deda. Tako je. I ja nikog stvarno javno nikada nisam uvredila. Ja u novinama uvek, isključivo i samo objavljujem istinu. Ukoliko se desi da dođemo do dezinformacije, to mogu da potvrde svi ljudi sa kojima sam sarađivala, uvek se izvinim. I to na većem prostoru, ne na onako malo, nego se izvinim i kažem, dragi čitaoci, mi smo pogrešili, čovjek nije kriv, ali vrlo retko grešimo. Hoće nešto lepo iz ove emisije, možeš nešto što će reći? Ako je Jay napunio Nox, mi ćemo napisati da je napunio Nox. I dobio 5000 evra od Seki. Tako, uvek. Jer zašto ovaj, tako dragi gledalci, dođite u Megasa. Aplauz! Tako je. Pa zaboravio si pola sata, ne čekaj. Pola sata, pa čekaj, vrate. Ne mogu da verujem. Ovo, dobi... Časti će ga... A ćeš nešto moći da izvučeš iz ove emisije za... Uvek, pa naravno, ja sam novinar, meni je posao da im se mešam u život. Odlično. E, sad i ova emisija ima specijalan poklon za tebe. Pre nego što kažemo veci šta je poklanja mogu u Vegasa... Mogu ja, Ajvar, mogu ja, Ajvar. 3-4-4-0-4-0-3, naravno. Ajvar iz Nikoma, džem za decu ide, naravno Nikom iz Niša. Znaju i ptice na grani da je osvojio nagradu i da je Ajvar postao nacionalno jelo zahvaljujući Nikomu. A, telefone imate, pozdrav. Maska grupa, Ceca koju vole deca, a boga mi oni stariji, pozdrav iz prirode. Ovaj, maska, znate gde, šta, kako i koliko. A pre nego što najavim poklon, a poklon je za Vecu, bend koji se zove Highway iz Novog Sada, neki novi klinci, aplauz veliki za njih. Naravno, pre njih ćemo videti ovaj, da mi baratamo i sa budućnošću. Evo ovde moj drug obrad, bavi se astrologijom, naime zvezde, tarot, učenje je staro više od 1000 godina, vrlo istinsko i vrlo iskreno. Dakle, javite se na ove telefone, a gledamo Highway za Vecu, moju Vecu. Ajde, aplauz! Ćao! To bez pamet. Ma, bravo! Bravo, Highway! Publika aplaudira, žene traže. Jay, šta je to neodoljivo kod tebe što te žene ovako vole, majke? Zato što sam lep i visok. Ne, ozbiljno. Tolike lepe žene pored tebe, ja... A bilo nekad, pusti. Nije dobro. Dobro šarmantan i divno peva i užasno emotivan i tako. Ajmo mi da vidimo koliko si ti emotivan. Visok plav moment. Ajmo, pogodi ga s nekom pesmom, molim te. Vetrovi melone. Naravno. Ajde. Ko je? Vetrovi melone. Da, imaju prvenstvo. Da sam ti žena, prostio prvo, posle ovakve pesme, look and look, ozbiljno ti kažem, moje cvike, brate, imaš dušu koju retko koja ima. Ja nisam nešto slatkorečiv, ali kad je tako, look and look za moju, Džeki, može da ovakve cvike za tebe, ono, svetsko naše, a? Ali moram manje da budiš kako je... Pa ja imam veliku glavu, je već. Balansirane se. Balansero. Džani, kako ide ono? Ja sloboda. Ona neverna, dva ti kratka pića, mesto kremena. Prslukovci, spremite vaše DVD rekordere, jer peva vam Džani ovu veliku pesmu sa festivala. Naravno, Gazeta, ovo što je iscepano, to znači da je bio DVD, da je meni Aki uzeo DVD. Svaki drugi dan DVD uz Gazetu, najčitaniji dnevni list. Veca Pandurka, i pošto, molim te, naglasi ljudima da rezervišu kod svog prodavca, pošto je zbog tih DVD-a, naravno, i zbog Gazete, da, Gazeta vrlo rano nestane i onda naši redovni čitaoci ne mogu da dođu do nje. Tako je, naša. Ali zato i Pravda najčitani na ćirilici, tako je, svaka čast kolegama. Ja čitam i Gazetu i Pravdu i naravno odlazim u Megasan, čekam sad ovu malu da dođe iz Megasana, ako stigne, ako ne stigne, Bože moj, tu je Zederica. Ajmo mi na muziku, dakle, ja sloboda, no ja neverna, Gianni, aplauz, je! Yeah.
ja slobodan, ona neverna. Hitu naj... Evo je neverno, žena je stigla iz... Da li si neverna ili nisi, to ptice na grani znaju, ali čuo sam da te Rojdan izvao. Evo, Jay, demantujem. A, demantujem. Zašto smo najbolji? Ja kažem mi, zato što ste kod mene. Jesmo najbolji. Pa evo, kao što su rekli vaši gosti, dođite u Megasan pa ćete se uveriti. Jesi donao neke vaučere, daš našim prijateljima, molim te, molim. Jesmo, imamo sve, nema problema. Ne, ja idem redovno u Megasan, znači sjajno, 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 sjajno. Dođite kod nas obavezno, ubedljivo smo najbolji u gradu. Da li je moguće, ja sam dobio mnogo pitanja na e-mail. Dođite kod nama. Kod nama. Ne, stvarno, lampe su im sjajne, ljubazni su, ne čekaš, brzo, odgovorno, sjajno. Ja sam na medicinu otišao zbog lepih žena. U masku idem zbog lepih žena. U trezor idem, ovih nema. U Zederice su lepe žene. Ovde dolazim zbog lepih žena. Gazetu čitaš zbog lepih žena. Dođite u Megasan zbog lepih žena, još boljih solarima. Dobro, a da li je moguće... I dele sandviče, posle sunčanima. Može kafa, može sandvič, može kafa. A da li je moguće da košta stvarno samo 20 dinara po minutu? Jeste, 20 dinara po minutu, znači, em što smo najbolji, nego smo i najpovoljniji. Tako da, i radimo do 23 noću. Tako da 23 uveče, tako da možete i uveče dođite ako ne stignete u toku dana. Jel imate nešto za Jay? Pazi Sandro, ja sam novinar, uvek tražim nešto iza, ali ovde stvarno nema, stvarno sjajno. Ovde sam. I ne treba izuvanja. Dobro, jel i dalje pevaš? Džanin pita, jel si ono ti prošle nedelje pevala ili je ono playback? Jesam, jesam. Ozbiljno? Ajmo, pogodio s nečim uživo, molim te. A, ali brzo, brzo, nemoj sad, proći mi misle dok ti kreneš. Ovako, znam. Ne znam. Zagrli me ti i oprosti mi. Opa! Stegni srce, nemoj plakati. Opa, ajmo me da sam. Jedno drugom smo bili sve prva ljuba, sreća i poleć je sada prošlo. Prošlo sve. Jedno drugom smo bili sve prva ljuba, sreća i poleć. Svati, molim te. Bravo, idemo na muziku, specijalno opet po izboru moje Vece. Sad ću da kažu svi, ja sam Veci posvetio mnogo pažnje. Pa jesam, naravno. Izabrala si pesmu od Jaya, kao se zove? Reci ti, to je moja omiljena pesma i Rađaj pesma. Sinove. Rađaj sinove, naravno, pomoći. Rađaj sinove, ili hoćeš ovu drugu? Sudove. Koju god pustiš, obe su podjednako dobri. Dve, od ove dve pesme. Rađaj sinove ili onu baladu. Znam da je ljubio sam, nisam znao da si tuđa žena. To. Bravo, to. A posle ide rađaj sinove. Jeste. Rađao, rađao sam sinove. Znaš kako je pevam rađaj sinove, brate? Kako? Rađaj sinove, peri sudove, samo pusti me na miru, škoris! Jay, kad je snimljeno ljubio sam, nisam znao. Ljubio sam, nisam znao, znači ako sam počeo ovako... Kad sam bio drugi razred. 87. Kako ide Indita pesma? Ne, 78. Otežio 20 godina. 20 godina, a sluša se kao da juče snimljena, pa ti vidi. E, pa Prstukovci, obratite pažnju. Ljubio sam, nisam znao da si tuđa žena, kako to gordo zvuči. 87. 89. 89. kad sam ja išao u osnovnu školu. Ajmo. Ljubio sam, nisam znao da si tuđa žena. Pre toga, da kažemo za astrologiju, ako je zaboravio sam, naravno, obrad, telefone imate, Veco, pročičat ću ti kakva će ti budućnost biti, možda i da pišu nešto za gazetu, jer ljudi rade 1000 godina tradicije i 1000 godina se bave tim. Nox diskoteka, uskoro Jay opet u Noxu, uskoro Džani u Noxu i uskoro Indi u Noxu, ja ću biti menadžer za diskoteku Nox. Dakle, subota, stage band 23. februara, 22. februara, ja naravno delim karte, vi pišete naše e-mail, 22. februara, Dejan Matić. Ajmo, muzika, muzika, Jay, ljubio sam, nisam znao da si tuđa žena. Ma, naravno, Durmitor, obavinskih brigada u Beogradu i Sokače, mesto gde nastavljamo ovako lepu žurku. I naravno, kad smo kod lepih žena, Jay, priznaj, gde ima lepši žena nego u Prstuku? Ma neće čika Jay ništa. Neće? Ti si samo tražio Zeder, a Zederici imaju najlepše žene. Ana, objasni Jayu šta je Zeder da se ne buni. Ja mislim da Jay već zna jer mislim da je naš korisnik, ali evo ja ću gledalcima ipak da objasnim. Znači, Zeder je autosigurnosni sistem, to je prvenstveno mehanička zaštita automobila i on je došao na tržište posle Lavlje Kanče. Ja mislim da svi znaju šta je Lavlja Kanča, znači on se postavlja na volan, jako je glomazna, teška, nezgodna je.
Zato smo izbacili Zeder kao mnogo laganiji sistem što se tiče toga. Jednom znači, staviš? Jednom se stavi i više se ne skida. Ne vadi se tako više, je, znači, dobro. Ključem se odključuje za ključ. Ono što je novo kod nas jeste da može da se zameni lavlja kanđa za drugu lavlju kanđu i da se zameni lavlja kanđa za Zeder. Za sve ostale informacije, kogod želi da se raspita, 068-1808, tu smo. Ako hoće neko da te vodi u bioskop, isto na taj telefon te zove. Pa nego kako. Aplauz za našu drugaricu. Indi, M si lepa, M dobro pevaš, M imaš dobru pesmu. Kakve planove očekujemo od tebe u budućnosti? Za Džeja znamo, sprema novu ploču, puno hitova. Hoćeš ti imati snage da sakupiš dosta hitova za novu ploču? Pošto tebi je desilo se nešto što je... CD nema ploči više. Da, ja sam staromodan malo. Pa i ja isto, ali ja bih ali ovo, hoću da kažem, tebi je CD slabije prošlo nego cela pesma, nego jedna pesma Bato Bre. I ekspresno, tako je. Tako je. Dobro, pa ništa, ovo je najava za novi CD, da kažemo. U pripremi je, tako. Tako, u pripremi je, sve pesme su već prikupljene. Znači, već si sakupila pesmu? Da, da. Pa dobro, mislim, prošlo je dosta vremena, tako da imala sam vremena da to odradim, a mislim da i publika iščekuje željno i vidim, čujem Boga mi svi očekujemo. Pitaju, mediji, interesuju se, ali mislim da i pesma na Tenane, da ćemo opravdati to čekanje. Ozbiljno. Evo, Jane, jeste nešto za Džeja pripremili vas dvojica? Ajde, da čujem šta je to za Džeja. To je Maradona. Ajde, Maradona za Džeja. Polako, ali sigurno stigli smo do kraja. Šta ću u kući? Za koronu. Ajde, hoćeš nešto za kraj da nam otpeže? Ti crna želja. Ajde, pozi, brate. A otpevaj nam nešto za kraj, bre. Ajde. Ti ne moram da pozi. Pusti nešto, moju drugaricu, da zatvori kraj. I Veco, imaš nešto za kraj da dodaš, odnosno? Mnogo si sladak, smršao si, super, bilo je odlično, da. I da napomenem, ja sam urednik VIP rubrike u Gazeti, znači uređujem estradu i kulturu, nisam glavni odgovorni urednik, Sandro. Pa nisam ja ni rekao da sam rekao si urednik Gazete, glavni odgovorni urednik je Antonije Kovačević, ja govorim, najbolji urednik ne, u Srbiji. Ja znam Antonije, naš drug. Ali ja sam rekao da si urednik od srednjih strana. Znam nego da čitaoci prosto znaju. Nemoj, molim te. Isto što sam rekao da je luk bine za moje cvike. I sunčan se u Megasanu, to mislim. Tako je. I nisi mi dao ajvar. Znači ti ajvar posle emisije. Znači ja mnogo toga tebi. Imaš nešto da dodaš, odmeš za kraj? Ne, sve sjajno, uživala sam zaista. Džani, Indi i Jaysu kao med. I kupujte Gazetu jer... Svakog dana, obavezno svakog drugog dana DVD. Molim vas, rezervišite kod vašeg prodavca na kiosku ili šta već, pošto je već od 9 ujutru nema. Džani, za kraj. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Koda mi otvijem svoje duše Kosovo. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovo. Koda mi otvijem svoje duše Kosovo. Mato, vidimo se na tenisu. Indi? Da ti se zahvalim. I ja tebi. Na ovakvu divnu najavi, reklami. To nije reklama koji ja te... Mega sana. Sunčanja. Neće, tika je moj drug stavio. Sve moje tvoje, samo reci ne pitaj za cenu. Veca kaže divno društvo večera, stvarno. I ti si jako bio raspoložen, stvarno si smršao, ne znam da li od muke ili od... Pa ima i muke, ima i lepih stvari. Ali dobro. Bitno da je rezultat. Hvala ti na gostovanju. Hvala tebi. Vrtećemo pesmu koliko je publika naravno bude tražila. Mlada dama 063-808-1808. I hoću da vas vidim na premijeri Ramba 4 TJ u prvom redu. Eto, pozivam vas u ime, tako da. Džeki, za kraj. Pa ništa, evo da pozdravim moje kolege, koleginice. Nećeš kao u Grandu da kažeš ono, šta si rekao? Lepo je mislim. A mislim da jebi ih, pa slučajno. To izađe, pa vidi. Spontan. Ako ćeš da razmišljaš šta ćeš da kažeš i da stalno budeš fin, jebi ga, onda nemoj ni da gostaš na televiziji. Tako je, aplauz za Džeja. Je li bilo dobro? Jeste. Nastavljamo žurku. Dragi moji prskoci, šta da vam kažem? Sve što je lepo, kratko traje. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme, na istom mestu. Naravno sa nama, Nikom iz Niša. Zahvaljujemo se njima. Ajvar ide u ruke moje drugarice Vece. Naravno, gde, šta, kako i koliko imate ovde. Maska, renta car, vozila, automobili, ekskluzivni, vozi Jay, vozimo svi, lepa, šarmantna ceca koju vole deca, ZD 063-808-1808, naravno tu je Trezor, Svet najčitaniji dnevni list, ovo je ceca na malim ekranima, poljubac za cecu, Svet najčitaniji dnevni list, sutra u prodaji i naravno ne zaboravite da Megasan daje samo 25 dinara,
po minutu, Maksima Gorkog 82-3-4-4-0-4-0-3. Deca do 4 godine za dž. 187 dana možete da se sunčete, da ne izgorite. Diskoteka Nox, žurku nastavljamo u Sokačetu, naravno, Nox u subotu, Dejan Matić u petak i u subotu Stage Band, ulaz besplatan. We'll be back do sledeće nedelje, a na kraju slušamo Dejanu Penezić i sledeći. Ajmo, aplauz! Yeah!